stigla je maturi, Napoleon dolazi i sve će da vas rasturi. Mo ne slučajno da pomisliš da jači si, nemaš ti pojma šta su prvi gangsteri. Svaka moja rima normalno da brajduje, či do ovamo prvo da naučiš pokrete. Nemoj da me nerviraš da ne bi bilo zekete, vadi se iz džepa na podošao je po rekete. Ova kajla od tebe više vredi, komora je zagrejana, sisaj ko beži. Šta misliš da si, nemoj da letiš, idi po pivo samo moj ne da izvetri. 1, 2, 3, 4, zamalit ću ti šamar posle, žali se kevi. Reci joj da ne brine Gagić da je ševi.